govorio, ne govorio. To dolazi kao san, ili sada, ili ka prosto. Ne znaš da li je bilo ili ne, dok bludimo sred raznih katakomba, kao da smo juče sišli sa piramide, a trebalo je da sve oko nas kako treba bude. Ali noć je uvek sledeća, za sve prigodna, okolo joj svita dobro naučena da krije misli, ni zračak sumnje da ne padne. Da bi zaslužila pijedestal, ona i Bogu pokornost izigrava. A zašto sve to? A čemu sve to, kad sve protiče i ističe? Kako banalno, a opet divno da svet se kreće. Govorio, ne govorio, pretvaranja tu nema. Prošlo je vreme pesnika, gospode, kad pre? I samo u životopisu velikana, još drsko zeleni, na ćutanje je stavljen vosak, da istini ne bude gore, dok se mi ne uspravimo iz struka. Ili rano je još, uzme li se u obzir sve.